Stiže vozilo budućnosti, predstavljen leteći Renault 4. U velikom stilu, Renault slavi 60. rođendan i posljednjim... Wow. Nisam vidio. Iznenađe, obradovali su sve ljubitelje ovih četvorotočkaša, zahvaljujući posebnoj saradnji sa Centrom za razvoj ekosistema mobilnosti The Arsenal, predstavili su legendarnu četvorku koja može da poleti. I ovo je sigurno najbolji rođendanski poklon. Buraz, može da poleti, može da šta hoćeš, ali da nađeš parking i sa ovim u Beogradu teška priča. Šta je ovo, ljubi? Parkirat vera vre zgrade. Čekaj, Renault 4 je jedan od najprodavanijih automobila za 30 godina. Prodato je 8 miliona primeraka. Ja ne znam kako izgleda. Ostaje nam da vidimo da li će njegov leteći naslednik doživjeti istu slavu. Koji je Renault 4? Šta je? Panda, da li misliš da ćemo mi doživjeti da se vozimo letećim automobilima? Ne, brate, samo Žek se vozi letećim automobilima ovdje u ovoj i to je to niko više. U Srbiji, brate. To je to, Buraz. Koliko mi se puta desilo da ono, krećem, idem ka Gazeli i prođe mi to kroz glavu, leteći ti automobili da budu, kad je ono gužva. Ili si prođe kroz glavu kad je na sred raskrsnice, pošto njima je potreban u stvari leteći. Meni je često leteći automobil kad prelećem preko leteći. A da što je zajebano, evo na primjer, ako budu leteći. Brate, ljudima da idu gde ko stigne te, bro, to se neće znati. Ne, pa kako avion ide? Kako helikopter? Avion ide jedan u sat i po. Čekaj, mislim da će napraviti kao, kad budu leteći automobili, opet neke trase kojima se ide. Pa kako? Pa tu će opet napraviti špic tu, brate. Kako? Lepo. Da li znate da su prvi automobili kad su stigli u Beograd, tipa bukvalno prva dva modela automobila, možda su čak i bili Renault, verovatno nisu, da su znači, dva automobila bila u Beogradu i sudarili, su se. Ma da, samo znači, dva. Tako je, samo dva. Dva automobila, cijel Beograd. To neki tvoj predak vozio, 100%. Neki mentol skršio to. Tako da i ovo kad krene, to će biti jako zanimljivo. Ove, znaš što mene, mene nervira, mislim da smo rođeni, baš kako ne valja, znaš. Ono, negde u vreme, nisi video istoriju, nisi video te neke momente, ono, razumeš, a nećeš vidjeti ni tu budućnost tog tipa kao i kao... Razumeš. I nekako smo budali. Da li ćemo mi ući u istoriju kao mi? Reality učesnici? Sigurno. Kao, šta je Panda izjavio sigurno na današnji dan? To će nekada biti iz časove istorije, ima da se to, znaš, kao... Evo, veliki pa... sukob, ne, ja mislim da će ući u istoriju. Onda što ono, na današnji dan Mirka nije pozvala Panda. Tako je, da. Kako ste, Jelena, ovako? Ja, top. Baš si duhovica od jutra. Si dobro, jeli? Pa dobro, Panda, molim te papuču oboj. Vidi kod imam jednu nogu, brate. Jelena... Jo, Bože, prosto. Ovo su bizarne vesti. Slušaj, Jelena, ovaj, od kad se zaljubila, prosto devojka ne može se koncentriše ni na što drugo. Pa ne, nego meni tvoje pore nikad nisu bile smešne. Ajde da pričamo malo o nama, hoćemo istine izazov. Nikad. Ja nisam postavio ovo možda čudo. Možda ja ne razumem, ali... Čitaj, zarno... čitaj dalje, ajde dalje, da moramo ovdje smisliti. Koje je sledeće bizarne vesti, ajmo. Lipsi. Ajde, kaže ovako. Ne. Bizarna krađa u Vranju. Lažni bezbednjak ušao s pištoljem u pekaru i rekao daj dva bureka. Da pogledajte na realno. Bože me oprosti, smemo se. Vlasnik jedne pekare koja se nalazi u centru Vranja prijavio je policiji bizaran pokušaj razbojništva. Njemu je u pekaru ušao nepoznat čovjek koji je držeći ruku na pištolju rekao. Pazi što je rekao. Daj mi dva bureka, ja sam pripravnik državne bezbednosti, a pare ću sutra da ti dam. Na pult je spustio 100 dinara i rekao da će doneti još 140. Pa čekaj, brate. Koliko je dobar taj burek? Ali pazi, on je držao ruku na pištolju, nije on izvadio pištolj na njega, vidiš ti to i daj, ali opet ispao fair, dao je stotku, razumeš? Kad je ispričao vlasnik pekare, ceo slučaj se nije završio na dva bureka, jer se isti čovjek pojavio 3 sata posle ponoći u pekari i tražio od njega da mu ostavlja stari hleb, jer ima psa od kuće. Pazi. Dobro. Pa se zove Marko. Sad ja ne znam. Kaže, muškarac je čak i nudio vlasniku da pokaže službenu legitimaciju što je pekar odbio. Brate, bili. Kaže, negde oko 4 sata iza ponoći saobraćajna policija je alkotestirala čoveka iza kog se ispostavlja da je izveo razbojništvo u pekari i ustanovljeno da ima 1,92 promila alkohola u krvi, kao Filip kada dune u vazduhu. A kod njega je također pronađen plastični pištolj. Ovo izgleda da je neki lažnjak čovječ, da? A u, brate, šta je ovo ljubi? Zamisli, daj mi dva bureka. To je ono vic Piroćanac kako kupuje jabuke. Kaže, daćeš mi 2 kg jabuka. Kaže, to ti je 200 dinara. Rekao sam, daćeš mi. Ej, to je lažni bezbenjak. Znaš kako, ja imam jednog drugara, on je striper. I kad ide na nastup, on se obuče nekad u vatrogasca. Jel na nastup ide bez stripera ili... Pa gledaj, obuče se u vatrogasca, u policajca. Jo, i znaš kako, on direkt odmah na nastup ide obučen tako i uđe u autobus normalno.
u uniformi policajca. Pa da, i nikomu ne prilazi, ono, obučen kao policajac, a dečko je striper. Kaže, to je pišanje. Hoćeš zoveti, dovesti njega ovde? Biš, doći će jedno, doći će jedno. Ja bih da mi odemo na sledeću. Čekaj, bre, brate, samo malo, bre, stani, bre, brate, kako bi tako... Moram, jedan čekam da pročitam ovo, da čuješ samo šta se dešava. Da budiš obavešten. Mačka, sa dva para uši. Osvojila Instagram i postala influencer. Ruska plava mačka po imenu Midas, stara samo 4 meseca, koja ima 2 para ušiju zbog retke genetske mutacije, nedavno se pojavila na Instagramu i njene fotografije su ubrzo postale viralne. Evo i ova mačka, ne veruješ šta ti radiš. Njena vlasnica, Kanis iz Turske, napravila na društvenoj platformi nalog za nju i postavila nekoliko njenih fotografija. A ostalo je istorija. Za 3 nedelje profil je dostigao neverovatnih 20.000 pratilaca i Mače je dobilo status influencera. Da, to će bar da je znači u životu. Pa čuje duplo, evo te. Kako ona čuje? Na koje uši? Čuje duplo! Na koje uši? Zove si kao kaže, zvoni mi uvo kao drugoj mački, ona kao pogađa ko je. Pa dobro, ima Rita nešto, on ima svoj Instagram i pratioce 4.000, tako da... Mislim, meni to... To je bolesno, da ti.